Ajde, tamo ga, tamo. Tamo ti je Hrvatska. Pa da vidimo, hoće li te ko putovnicu pitan. Mene ćete zajebati, ljubam ga, na! Ti ljudi iskorištavaju bikove za vlastite zabave, a problem je u tome što plemenitu narod tih života oni ni ne mogu shvatiti. Pušćaj! Tip je svoje muda založio da mala neće prit biku na bliže od 10 metara. Ajmo ljudi staviti tipak na tip. Malo je rade se, malo je rade se. Muda sam založio! Nije tebi možda palo na pamet da ta neće tit doći ovamo. I šta će onda, hoće u gepek ugurat? Ako ne ide drugačije, onda ćemo u gepek. Seljačino. Da, seljačino. Zašto ti vidi seljačino? Malo sanja imena ti tvoga, dođi viditi bikanju moga. Komedija godine, Sonja i Bik. U kinima od 29. studenog. Slušaj, ne, Širovat, šta je se dogodilo?